Velika mi je čast i zadovoljstvo da mogu i ove godine da pozdravim ove drage ljude ispred kompanije Tigar i velika mi je čast i zadovoljstvo što uopšte radim društveno odgovorno poslovanje u našoj kompaniji i što se družimo sa ovim ljudima. Prošle godine smo imali jednu donaciju, poklonili smo im čizme za zimske dane. Evo i ove godine to je, da kažem, onaj minimum u kojoj smo mogućnost, ali opet mislimo na njih i sada ćemo im izaći u susret. Pre njih je bio strelac, posetili smo i decu u strelcu, tamo nam je takođe bilo zadovoljstvo, smo se družili sa onom decom i oni su bili izuzetno zadovoljni da se neko njih setio. A da kažem, cele godine smo razmišljali da čim krenemo oko Dana Tigra i povodom Dana Tigra da se posmetimo pre svega deci i pre svega ljudima kojima je potrebna najveća podrška, da kažem, toj izgradnji inkluzivnog društva, da se oni uključe koliko god je moguće u neke normalne tokove i naravno zavređuju posebnu pažnju i uvek su nam dragi. Oko Dana Tigra ćemo imati još donacija, posetit ćemo sve naše osnovne srednje škole, organizovali smo konkurse u osnovnim srednjim školama, u vrtićima, biće nagrade za neke najbolje, biće nagrade grupne za škole i za osnovce i za decu iz srednjih škola i za vrtiće, a u Udruženju Sunce i Strelcu smo svakom pojedinačno pripremili poklon, mislim da oni to zaslužuju.